Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jedan Puls grada. Prošle srede započeli smo razgovor na temu o nestalim bebama u Srbiji. Bio nam je ovde predsjednik Udruženja za istinu i pravdu o bebama, bila nam je gošća iz Kragujevca, imali smo gošću iz Kruševca. Kako ne bi bilo da smo ovu temu negde skrajnuli i zaboravili, i danas pričamo na istu temu. Reći ću isto što sam rekla i prošle srede. Neko možda želi nov auto, neku novu kuću, neku promenu posla. Ima želja koje nemaju cenu, ima želja koje ne možemo zaraditi kroz posao. Njihova cena je istina, a ona mnogo košta, a nema vrednost. Čudna stvar, ali eto. Danas su sa mnom u studiju 3 mame koje sumnjaju, bar tako kažu osnovano, da su im bebe ukradene po rođenju, da su proglašavane mrtvim ili još gore da su se žene porodile, a da po protokolima nigde ne piše da su imale porođaj. Veoma teška tema. Ja se zahvaljujem ovako odmah unapred njima što su pristale uopšte da dođu u emisiju i da javno pričaju o svemu onome što ih je desilo. I sad je nekako redi da ih predstavim. Dušanka Mijailović. Dobar dan, Dušanka, i dobrodošli. Vi ste iz Kruševca. Ja sam iz Trstenika. Vi ste iz Trstenika i porodili ste se u... Porodila sam se u Kruševačkom porodilištu. To mi je veoma važno. Zatim imamo, tu je gospođa Dragica Perić. Da. Vi ste se takođe porodili u Kruševcu. Ja sam se isto u Kruševcu porodila 3. februara 1974. godine. I gospođa Dušica Lazić. Da. I vi ste se takođe porodili u Kruševcu. U Kruševcu. Evo sad ćemo ovako, Dušica, da krenem od vas, pošto sam predstavljanje krenula ovako, pa da niko ne bude zapostavljen. Koje godine ste se porodili u Kruševcu? 87. godine, 21. aprila. Ono što sam pitala i gošći koji su bile u prošloj emisiji, pitaću i vas. Kakva mi je bila trudnoća, šta se dešavalo, jer to sve bila uredna trudnoća ili šta je bilo? Sve uredno i cela trudnoća, svi rezultati su bili u redu, u dispanzeru kad sam vadila sve to bilo okej. Normalno mi kući puko vodenjak, otišla sam na porođaj. Sad ima samo jedan moment, kad sam došla na porođaj, doktor koji me primio na porođaj, dok je sestra ispunjavala, pomenuo koja je trudnoća po redu, ja sam rekla da je 3. trudnoća u pitanju, on je pitao koliko imam dece, ja sam rekla 1, jer je moje prvo dete umrlo kući u mesec i po dana, ali to dete je umrlo, sahranjeno je, i on meni kaže, aha, umrlo ti prvo dete. Ja kažem, jeste, međutim imala sam bolove, nisam obratila pažnju na to. Ja sam se porodila u narednih sat vremena, dete zaplakalo, dobila ocenu 9, u 20 do 12 preko dana sam se porodila, 2 sata ispred sale i odvoze me normalno u sobu, dolazi sestra i kaže meni, ako sve bude u redu, beba će da dođe i u 9 sati, u 21 sat uveče ja sam primila prvi put moju bebu na podoj. Sve je bilo u redu, dete sisalo, sve je bilo kako treba. Međutim, tokom noći, u 11:30, ja sam mislila, pošto na 3 sata bebe dolaze, u 11:30 dolazi sestra koja nosi bebe, ja kažem šta je s mojom bebom, kaže vaša beba je dobila žuticu, dobro. Onda žena pored mene, koja je bila inače babica tu na odelenju, se porodila, dobila blizance, pita me jel hoću da odem da izmuzemo mleko za njeno decu, 2 sina je rodila i za moje dete, ja kažem hoću. Namerno govorim vreme jer je vrlo bitno zbog sledećih dešavanja. U 23:30 mi odlazimo u boksu za bebe, moje dete se sunča kao pošto ima žuticu, njena deca su inkubator, to su slične aparature, i ja se izmuzem i videla sam svoje dete i bili smo tu 20-ak minuta u boksu, moje dete je za to vreme bilo živo. Vratila sam se u sobu, u 2 preko noći te iste večeri, sa tom istom ženom smo izašle da ispušimo cigaru, to je ružno što ja kažem, ali je to tako, na terasici, da se sakrijemo od sestara, i tada, to je bio to ja ću da umrem sa tom slikom, žuti Mercedes nemačke registracije, u 2 noću, znači u nedogled neko vreme, muškarac, crn krupan i žena sa crvenom kosom, izlaze i sestra, neću da imenujem, iznosi bebu i ja zbunjena, otkud sad beba u 2 noću da izlazi iz porodilišta? I ova kaže, bože, svašta, možda kao nije mogo da dođe muž ili ni na kraj pameti šta će da bude. Vraćamo se u sobu, ujutru u 6 sati,
sestra ulazi, unosi bebe, moje bebe nema. Ja pitam šta je s mojom bebom, kako se zoveš, ja kažem, sad će doktor da dođe. Znači, za 3 minuta se vratio doktor, neću da imenujem i dalje. Šta je bilo, kaže, tebi je beba eksitirala u 20:40. I ja onako, kažem, doktore, kako eksitirala, beba mi bila u 9 na podoj. On počinje da se dere na mene, otkud ti znaš čiju si bebu porodila, ja kažem, kako bilo ime na zavoju, otkud ti znaš, prekini, nemoj sa mnom da se svađaš, ja ustajem i kažem, aman čoveče, znam da mi dete živo, ja sam dobila ta 2-3 šamara, pozvana je sestra da me zaveže za krevet, da mi daju tabletu. Ja nisam htela popijem tabletu, onda sam dobila injekciju u venu. I onda kaže, šta hoćeš, ti znaš kako je tebi je već umrlo dete. Ja tu naravno, jesam ja vikala, kukala, molila da me puste, da ih odvedem, da im pokažem dete. I on kaže, sestri, zovi njene, neka je vode kući. Za 15 minuta su došle moja majka i svekrva, on je njih ubedio kako sam ja dobila nervni slom, kako je to zato što je moje prvo dete umrlo i ja sam otišla kući za 15 minuta. Onako nikakva. A koliko je to vremena posle porođaja? 2 dana. 2 dana. A on je meni rekao da je moje dete još sinoć umrlo, a ono u 20 do 9 umrlo, a bilo u 9 na podoj. Pa ko bi mi donao mrtvo dete da ga dojim? Šta se događa? Od tog dana, od 23. aprila 87. do dana današnjeg, ja nisam uspela da dobijem niti otpusnu listu, za dete ništa, ni obdukciju, ni nalaz, apsolutno kao da se nisam porodila. Jedini dokaz koji ja imam da sam ja postala mama, to je izvod iz matične knjige rođenih i umrlih. I eto, to je ta moja priča. Ja sam sumnjala od početka, međutim, kad god sam otišla na porodilište, ja sam bila vraćana, moja dokumentacija ne postoji, te se poplavila, te šta zamišljam, te ja nisam normalna, znate da nosite godinama, sve mi imamo tu bol, naravno, ali to, znate kako, kad umre dete nekom, kao što je meni umrlo, znači ja sad, one nisu žene to doživele i ne do Bog nikom da to doživi, vi znate, moje dete umrlo kući, sahranjeno, ja znam da je ono umrlo, boli i to, ali ovo boli još više. Zašto boli? Zato što ja znam da nije umrlo, bilo je kod mene. Drugo, ako je umrlo, zašto ja nemam onda dokumentaciju? Zašto se ne poklapa vreme? Zašto mi nije dat ni jedan, apsolutno ni jedan papirić nemam. Ništa. Mislim, mnogo ružno. Drugo, vraćala sam se stalno na to zašto u 2 sata noću neko iznosio bebu. Onda sam dobila upozorenje da ćutim, da trebam opet da rodim, šta će da bude kao to. I još samo da napomenem, 6 godine od rođenja tog deteta sam ja primala pozive za vakcinaciju za dete rođeno 87. godine. Ja sam otišla u dispanzer i pitala kako ja mogu da dobijem, rekao, taj karton, kaže, ne može samo službenim putem. Zašto dobijam? Pa kao kako, zašto, vaše dete je prijavljeno? Kako ženo prijavljeno, rekli mi da umrlo. Žena, neću da je imenujem, ona kaže meni ovako, slušaj, draga moja, starija žena je bila u pitanju, ja sam tad bila mlađa, ona kaže, sine moj, deca koje umru u porodilište se ne prijavljuju i ne dobijaju oni, znači oni u dispanzeru za decu, za novorođenčad, ne mogu da dobiju prijavu za dete koje je umrlo, što je i logički. Eto, toliko od mene. Samo ću još jedno pitanje, a posle ćemo naravno da nastavimo priču sa nekim malo kasnijim vremenom. Živimo u Srbiji, živimo u vremenu kakvom živimo, koliko god se mi žene trudile da nekako malo drugačije sve to bude i da se sve to malo drugačije dešava. Šta kaže porodica posle takve situacije i posle tog vašeg, nazovite, nervnog sloma? Sad ću da vam kažem, ja potpuno iskreno, u početku meni niko nije verovao. Znate, živite u kući gde čujete svoju majku ili svoju svekrvu ili ne znam tako, jao jadna ona, vidiš, ne može to da prihvati. To je mnogo teško. A najteže u svemu tome je što se meni lično desilo, kad se u komšiluk rodila beba i ja odem da vidim bebu, kaže, svekrva od te žene, kaže, nemoj da joj daješ dete u ruke, njoj su umrla deca. Znate, nismo mi žigosani, kome je umrlo dete, to nije guba, to nije nešto zarazno, to je tuga.
Znate, s tim treba da živite. I onda, bar ja sam tako, začurite se u sebe, ne pričate nikom, jer znate, to je ljudima neshvatljivo, prodaje se kupus, prodaju se jabuke, prodaje se, ali dete nekom da uzmete da prodate, to je van pameti. I onda ćutim, ja sam kasnije dobila, ja imam 3 sina, hvala Bogu, ali mi fali i to dete, jer ja njega nisam dala. Vratit ću se na ovo sad što je bilo kao da se ponudi 10.000 eura. Pa izvinite, molim vas, ko je taj ko ima cenovnik koji će da kaže da moja duša, taj bol moj vredi 10.000 eura? Hvala lepo. Ja ne želim to. Ja želim da nađem, prvo da saznam istinu. Drugo, ja sam uverena na 100%, 1000% da je moje dete negde živo. I volela bi da ga nađem i dao Bog sve da ih nađemo. I svesna sam i toga da to dete, kad bi ja sad došla i rekla, ej sine, ja sam tvoja majka, to je mnogo teško. Ja ne želim da moje dete doživi tu bol. Ali bi volela eto da zna da sam ga ja rodila, da ima još 3 brata, svet je mnogo mali, sutra će on da ima decu, pa će ovi 3 da imaju decu, pa ne do Bog da se to je, mislim, ali na kraju krajeva, zašto da on nije, pa eto, nek me pozove jednom godišnje, pa bi mi bilo drago. I volela bi da imao i neki lep život i sve. Teško je meni, ja imam momente kad je meni mnogo to teško. Znate, ja odem na veselje sa 3 sina, pa samo se pomislim, a gde je on? Kako je njemu? To samo mi majke znamo kako je. Znate, ima neko rodi pa baci. Mislim, to ja ne razumem, ali eto, zašto ti koji su kupovali decu, što nisu otišli u dom pa da uzmu onu jadnu decu koja nema od čega da žive i ne znam kako tamo žive? To je za mene humano. Idi uzmi nekoga ko možda to dete nikom nije trebalo, nije ga htelo, pa idi uzmi to dete, što nekom da otmeš dete. To je mnogo ružno. Sa tim da se živi strašno. Ja sa tim, o tome ne mogu sa svakim ni da pričam. Ja se godinama nisam otvarala, pa sad sa ovim mojim ženicama, znate, lakne vam kad to nekom kažete. Ja sam u životu to mogla samo da pričam o bratu rođenom i sestri od ujaka, s nikim drugim. Jer vidim sažaljenje, ja ne želim ničije sažaljenje. Ne treba meni sažaljenje, nisam ja gubava, nisam ja nesposobna. Znate, šta će mi to, meni to ne treba. A voljela bi da znam, a da ja imam i neku sumnju koja treba da se dokaže i ko je i šta je, jer neke stvari me upućuju na to, naravno. Voljela bi da znam i ne znam samo kako ti ljudi žive sa tim. Imala sam i tu neku sreću da sam upoznala ljudi iz Soko Banje koji su našli ćerku i ljudi iz Smedereva koji su našli sina. To su strašne stvari. To su strašne stvari. Pa, mislim, zato ja kažem, to je teško i za to dete. Da dođe sad neko i da ti kaže, ja sam ti roditelj. Kakav roditelj? Mislim, ne, to je strašno. A to je sve neko uradio, eto, ne znam, za šačicu para, srebroljupci. Pa kako taj živi? To ja stvarno to ne mogu da razumem. Pa i prase kad kupujete, pa gledate od koga kupite. I neće da kupite od svakog. A ti ideš, biraš tamo, uzimaš nekome decu, to je strašno. Tu nema, mislim, ja ne znam koliko to nekoga može da osudimo, tu nema osude. Ništa meni ne znači da, mislim, oni su pola i pomrli i ko zna šta je bilo s njima, čak sam tako u nekim pričama čula, desilo mu se ovo ono, meni je žao. Ono što kaže naš narod, deda jede grožđe, unucima kisni. Meni je žao čak i tih vinovnika koji su uradili to, što se to vratilo na njihovu decu. Žao mi je. Stvarno mi je žao. Ali mi je žao i mene. Žao mi je moje dece, što moja deca, kad meni dođe teško, kad oni kažu, mama, naće da ga naćemo. Znate, žao mi što ja se trudim da moju decu ne opterećujem time, nisu oni krivi. Ali me boli i njihova bol što oni pate zbog mene. Pričat ćemo nešto kasnije o toj podršci. Gospođo Dragice, vi imate istu sudbinu, je li tako? Samo još jednom, kada ste se porodili? Moja je sudbina, mislim, da se dušica ne nađe uređeno. Ja nemam više dece. Ja sam se porodila 3. februara 1974. godine. U 8:30 ujutru. Muž je bio ispred vrata. Ja na stolu, on ispred vrata. Kažem, ba nekako si ušao. Čula sam da se vrata zaključavaju dole, kroz podrum. Trudnoću mi je vodila Ljubica, doktorka, zapamtila sam.
Porodio me je Stole, Stojadinović, a Stole smo ga zvali. Primio me je Zdravko. Znači, u 8:30 ujutru. Dete je živjelo 8 dana. Šindić mi je, ja moram da pomenem ime, znači doktor Velimir Šindić mi je rekao da su kritična 15 dana. Dete je umrlo, u 21 sat 11. A u vizitu mi je došao, ništa mi nije saopštio. Kako je dete moglo da umre, a u vizitu 11. mi nije saopštio? Kod mene evo šta piše, porodila se majka Dragoslav, se zove. Evo vidite. To je izvod iz knjige? Iz knjige rođenih. Evo. Umesto Dragice, Dragoslav. Dragoslav, majka Dragoslav, iz knjige rođenih. Pa onda iz istorije, iz knjige rođenih. Dragoslav, to je isto Dragoslav majka. Iz istorije arhiva piše otac Perić Dragoslav. Evo. Pogledajte ove prepravke. Ja nisam, za razliku od Dušičine priče, ja nisam sumnjala, ali ja sam se porodila kraj 7. meseca. Ja sam njima verovala, da vam kažem iskreno. Ko je posumnjao? Nisu mi dozvoljavali da vidim bebu. Moje dete bilo u inkubatoru, samo sam jednom videla dete i drugi put sam se nekako iskrala do inkubatora da vidi bebu. To je mnogo teško. Ja sam babicu prepoznala iz Niša kad smo putovali u autobusu. Posle tolikih godina. Šta da kažem, ja sam se prosto zbunila, ne znam ni ja šta više da kažem. Samo niste nam rekli, ste rodili dečaka ili devojčicu? Ne, čeka sam rodila. Dete 1,8 kg, evo vidite, ocenom 8. Dete 1,8 kg, moje drugarici školskoj porodila me babica Mutavdžić Zorica. Bila je babica Mutavdžić i ja kažem, Zorica, evo, beba je sitna. Dragice, nije ni malo sitna, Mira, tvoja školska drugarica, dobila je ćerku od 1,3 kg i ostala je beba živa. Znači, ja sumnjam da je moje dete živo. Vi posle toga, ja sam se sad iznenadila, vi više nemate? Ja više nikada ostala trudna nisam. Ja mislim, moj osjećaj, mene ne vara, da je moje dete negde meni u blizini. Ja moram da pomenem, meni je muž preminuo, znači 19. aprila od tuge. Neverovatno, ali istinito, ja imam neki osjećaj. Mislim, možda ne ide u ovoj emisiji da pričam. Ja sam znala da će muž da mi umre u četvrtak. Sin mi je negde u blizini, znači on ima 44-45 godinu. Ne može ovakve nepravilnosti da budu, kako? Prepravke. Ajde, može nešto da se pogreši, ali ovo stvarno ne mogu da shvatim. Ja kad sam pitala, ja sam zaustavila muž da mi je podavao slike doktora Šaku. Da li na kugli zemaljskoj se porađa muškarac do sada? Nigde. Da li se ja ne zovem Dragoslava? Pa i da se zovem Dragoslava mora da piše majka Dragoslava, a ne Dragoslav. Otac Dragoslav, pa su prepravljali. Ja, možete i da vidite, evo, prepravke. Pogledajte. Od D prepravili B, Branislav. Kod mene izgleda, ja moram i tu da kažem, Duška mi je rekla da ne pričam, neko iz porodice moje, čuli ste možda za priču gde se svekrva umešala. Meni je žao, ali ja sumnjam da se neko umešao, svekr nas je zagrlio i rekao je, mladi ste, bit će još dece, svekrva je prekrstila ruke i smela se. Ako je to uradila, neka je na duši, ona je umrla, ali je jedva umrla. Vi se sada borite sami? Ja se borim sama. Muž mi je rekao da se boriš, ženo, dok si živa, da dođeš do jedne istine. Ja živim sa jednom malom penzijom, sa 11.013 dinara. Što kaže Dušica, meni ne trebaju pare. Samo jedna istina i ništa više.
Koliko vam znači podrška, to ja sam se zaista iznenadila, ja nisam znala da vi više nemate dece. Koliko vam znači ova podrška svih i udruženja i svih vas? Koliko to znači... Mnogo da mi nije Duške, čujem se stalno, sada sam upoznala Dušicu, ja živim sa jednom pticom u kući. A žena mi je priznala na fontani koja je radila sa decom, neću njeno ime, ona je još živa, znači neću njeno ime da spominjem. Ona je meni priznala ispred fontane da je krađa bila na veliko. Od lekara, kaže, do čistačice. Kakve čistačice, to je bilo na višem nivou. Da ne kažem ko je umješan tu. To će istraga svakako pokazati. Pokazat će istina, istraga, ne znam, ako sam se ugrešila, Bože mi oprosti, ali taj doček svekrve, ona je trebala da bude isto ko što je svekar bio tužan. Ona se je grlio i ljubio i kaže, bit će dece. Svekrva je prekrstila ruke i smela se. Još me je proglasila ludom. Dušanka, vaša priča je možda meni bar najinteresantnija jer ste vi zdravstveni radnik. Da. I vi ste viša medicinska sestra. Da, ja sam bila, sad sam u penziji, sada sam penzijaner. Pa dobro, ali vam nekako ta škola ostaje i radili ste patronažu. Radila sam u patronaži, ali radila sam i u porodilištu u početku, pa sam kasnije radila patronažu do kraja dok nisam otišla u penziju. Kakva je vaša priča, koje ste se vi godine porodili? Moja priča, to je meni bilo drugo dete i kod prve trudnoće i kod druge trudnoće je bila rizična trudnoća. Tako da sam ja ovde u Kruševačkoj bolnici na ginekologiji ležala. Tu su mi u 4 meseca uradili serklaž, pustili me kući, da bi negde krajem 6. meseca nešto se iskomplikovalo, ja sam se javila ponovo njima, legla sam na odeljenje i tu sam ležala 26 dana, evo ovde jedino to što imam od dokumentacije, da bi jedno jutro došla vizita. Taj lekar koji je meni vodio trudnoću nije trenutno bio tu. Došla je vizita i onda je taj lekar koji me je porodio rekao, ovde ćemo danas da skinemo serklaž. Ja sam, verujte mi, mislila da to nisam ni razmišljala, mislila sam to tako treba. Oni su mi tog dana skinuli serklaž, on je došao kod mene u sobu i rekao mi je, ja ću ujutru da poranim, ja sam dežuran i uradit ću ti carski rez. Ja ponovo nisam pitala zbog čega, jer ja nisam tu dok sam ležala, sve se to sredilo, znači posle toga niti sam ja krvarila, niti sam ja imala bolove, ništa, znači, ali sam ležala, znači mirovala sam. Koje je to mesec trudnoće, samo izvinite? To je bilo 7 meseci tada. Ja mislim, tada te godine nije bio ultrazvuk, oni nisu mogli da znaju koliko je nedelja, nego samo pregledom su mogli da kažu koliko je stara trudnoća. Otprilike meni je bilo punih 7 meseci. Ujutru on stvarno dolazi rano da mi uradi carski rez, međutim to se nešto još više iskomplikovalo. Ispala je, prolabirala je pupčana vrpca bebi. Ja sam znala da šta treba da uradim da se beba ne bi ugušila. Zvala sam koleginicu, ona je odmah mene odvezla u porođajnu salu. Kako je on rekao, uključila mi je indukciju. Da li su oni još nešto ubacili u tu indukciju? Verovatno da jesu. A zašto indukcija ako je carski rez zakazan? Ne, nije mi uradio carski rez jer nije imalo vremena. Prolabirala je pupčana vrpca, nije imalo vremena da se beba ne bi ugušila. I posle porođaja beba je odmah zaplakala, on je meni podigao, devojčicu si dobila, crna kosica, sve normalno, ovako gledam dete, normalna kožica, ja znam kod bebe kakva je kožica kad je dete baš nedonešeno. I kaže, mala je, ali će da poraste. Tad sam je videla i više nikad.
Oni su mene umesto na porodilište vratili dole u prizemlje da ja ne bih mogla da idem, da vidim svoje dete. Ali koleginica moja koja je radila na drugom spratu ginekologije dolazila za svaki obrok, ta 3 dana, znači 3 dana je ta moja beba navodno živela, jer ja ne znam da li je živa ili je stvarno umrla dok se ne dokaže. I pričala mi je koliko je dete pojela. Nijednog trenutka ona meni nije rekla, donosila mi je da se izmuzam i nosila to mleko gore, nije mi rekla da detetu nešto fali. 3. dana uveče, odnosno popodne, ona je dežurala i ona kaže, vodit ću te u 19 časa, u 7 uveče, da vidiš bebu. Ja sva srećna, posle 6 sati je večera, ja sam zagrizla jaje da pojedem, ide doktor, da ga ne imenujem, kroz hodnik, dežurao je, vodi žene na pregled i prolazeći pored sobe, prošao je moja vrata, vratio se jedan korak i onda je doviknuo, ej, jel si čula, umrlo ti dete? Ta koleginica se naravno nije pojavila više. Niti je došla u nedelju, niti je bilo ko više došao. Ni dečji lekar, ni bilo koji lekar. Ja sam onako, jaje kako sam meni se vilicu ukočila, ja sam se izgubila. Niko nije ušao više u moju sobu. Soba je bila dvokrevetna, znači jedan krevet prazan, samu su me zatvorili. Ja tad nisam znala, ali sad sam sigurna zbog čega su to uradili. I zbog čega su oni mene vratili, zbog čega su me porodili na silu. Znači oni su me na silu porodili. Ja sam mogla trudnoću da iznesem do kraja. I u ponedeljak moji su došli, u stvari u nedelju, da me obiđu moja svekrva, ja plačem, a ona kaže, ćuti, kaže, sine, ne plači za tim Makajnčetom, mi smo mogli da izgubimo, ćerka moja, ta starija, imala 2,5 godine. Upala je, kaže, u krečanu. I ja u onom šoku, naravno, više nisam razmišljala o tome. Ja sam mislila kako sam mogla da izgubim i ovo starije dete. U ponedeljak dolazi taj njihov načelnik, doktor Arsić, sad pokojni, da mi izjavi saučešće i on meni kaže, mladi ste, to je bila priča za svaku majku, za svaku majku je bila ta priča što sam ja čula, znači te priče. Mladi ste, imat ćete još dece, ko zna kako bi to dete bilo, možda ne bi bilo u redu. Mi tu decu ne bacamo u kotlove, a tad se pisalo kako ih bacaju u kotlove. Ne bacamo, mi imamo osobu koja nosi, deca se sahranjuju na groblju. Znači i tog dana mene puštaju kući bez otpusne liste, bez ičega. Tu smo isti. Da. Kada je počela ta afera, potraga 2002. godine, da ne pričam sad o mojim mukama, suprug mi se razbolao, i 2004. on je preminuo. Ja sam posle toga, kada sam se malo sredila, krenula iz radoznalosti, jer me je nešto kopkalo, nešto me iznutra teralo, idi pogledaj šta ima od dokumentacije. I zvala sam majke koje su već bile u priči, znači tražile su svoje papire i one su mi rekle gde ću prvo da idem. Ja sam pošla u matičnu službu, moje dete nije bilo ni prijavljeno kao rođeno, ni potvrda o smrti. Onda sam krenula u porodilište da tražim protokol, u protokolu nema ništa. Znači, u istorijski arhiv, ajde, možda su prijavu ili nešto, ni tamo nema ništa. Znači, od mojih papira nigde, pisala sam
i po Beogradu. O pisanjima ćemo kasnije, posle reklama, samo me interesuje kako u protokolu nema ništa. Nema, znači ništa, kao da se nisam ni porodila. Kao da niste ni bili. Ma da, ja sam zajedno, molila sam sva udruženja, čak sam pitala Čičarevića, na fejsu je Mira Novokmeta je rekla svako mora da traži svoje papire. Ja sam tražila neko ko bi hteo da mi pomogne. Onda sam se obratila gospodinu Radiši Pavloviću i oni su stvarno došli. Njih je bilo 3, koliko ih je bilo, više se i ne sećam. I krenuli smo svi zajedno u bolnicu. Tamo nas je sačekala i policija i novinari su došli, zvao je on novinare da s njim, policija, taj PR na vratima koji je radio, on je mene pitao, pa zašto si ti došla kad se ti uopšte nisi porodila? Pa smo pisali zahtev, isto je bila komisija, direktorki tadašnjoj, i zamolili je da ona potraži moje knjige, moje papire. Ona je, donele su te glavna sestra i odeljenje i glavna sestra bolnice, neke protokole, u tom protokolu mene nema. Jedino što su našli, protokol gde je upisana operacija, odnosno onaj serklaž što su mi radili. To su jedino našli. Meni tadašnji, odnosno i sadašnji načelnik u prisustvu svih kaže, pa vi se verovatno niste ni porodili. A ja kažem njemu, doktore, kako se nisam porodila, jer mi je rađen serklaž. Pa, možda niste se, kaže, sigurno porodili. Ja sam dalje tragala i pošla sam, pošto nema papira, nema ničega, ja sam otišla kod tog lekara koji je mene porodio u njegovu privatnu ordinaciju. Imao je neke žene na pregled, sačekala sam, on je nešto izašao i u prolazu video mene i pita, vi kod nas, našalio se tako. Ja kažem, da, doktore, ja kod vas. Aha, nešto ste mi, kaže, poznati. Pa kažem, ako se ne budete setili, ja ću da vam kažemo dakle se poznajemo. Podsetit ću vas. I ušla sam unutra, ispričala mu priču, da sam sve išla, da je, a on kaže, pa što ti misliš da smo ti mi ukrali dete, pored onolike Zvečanske? Znam, doktore, velika je Zvečanska, ima dosta dece, ali ta deca ne mogu da, treba godinu dana, treba puno papira i ona se ne prodaju. Usvaja. Ona se uzimaju za džabe. A ova naša deca, vi vidite odakle su, genetiku ne znate te dece iz Beograda, iz doma, a genetiku ove dece što ste prodali znate. To nije istina, to, kako kažem, nije istina. Se sećate, ako se već svega sećate, ili se sećate kad ste došli kod mene u sobu da me tešite, pa ste me terali da pušimo. Ja kažem, terali ste me, pa nisam se setila koje su to cigarete bile, pa sam rekla Marlboro. Ne, kaže, nije Marlboro bio je Lord. I dalje zovem doktora, dečijeg lekara, posle možda 2-3 dana, da ga pitam, pošto je moje dete tu bilo 3 dana, zašto moje dete nema papira ako je on 3 dana je morao moje dete da pregleda. Moje dete moralo da ima istoriju bolesti, karton, isto ko što i ja sam trebala da imam. On kaže, doći ću ja, nije bio kući, doći ću ja u ponedeljak pa ću da odem da proverim to. On je stvarno mene pozvao i zvaće me, uzeo je broj telefona, stvarno je on mene pozvao i on ovako kaže, ma, vaše dete sigurno nema, tražio sam ja, nema ništa, vaše dete verovatno odmah
preminulo, nego je bilo žao koleginicama da vam kažu. Zamislite. A ja njemu kažem, koleginica je 3 dana dolazila i meni je pričala da je moje dete koliko je pojelo. Nijednog trenutka ona nije rekla da mom detetu nešto fali. Znači, tu nešto ima. Ne znam, kaže, ja ništa nisam našao. Ja sam i dalje, znači, tragam, i dalje sam u udruženju iz Kragujevca. Pa, da li ćemo doći do istine? Meni je važno da bude istina. Da li je dete živo ili je dete preminulo, ali da se zna šta je sa tim mojim detetom. Ja nemam pojma. To je želja svih vas, a i naravno svih onih koji vam na bilo koji način pomažu da do te istine dođete. Kao što sam rekla, idemo na kratke reklame, pa se vraćamo naravno da nastavimo priču i da vidimo kako život ove 3 žene i zapravo 3 porodice ide dalje.